A kako ti se čini to psovanje na silu, koje nije ono Pa to narodsko kad ti dođe, nego nekako kao na silu da deluje što vulgarnije, ne, što... nevaspitanje, nevaspitanje i neznanje. Ne znaju kad treba da se upotrebi psovka. Psovka može da se upotrebi i na, ono, ne znam, na ozbiljnom sastanku gde su ozbiljni ljudi, ali to ako se kaže na pravi način, to može da bude jako interesantno. Ali, to čovjek treba da ima u sebi. Ali jebik, stalno neko kopira, znaš, verovatno su oni to videli od nekog i onda oni sad pokušavaju to da iskopiraju i onda to ispadne glupo. Ali to glupo ti donese 2 miliona pregleda. Čini mi se da su i tebe kopirali dosta neki Ko? jutuberi. Pa ne znam. Ko, jesu? Pa, brate, moguće, znaš. Moguće da se desi, jeste desio se jedan, te, pa bravo, pre ti, ja zna, i ti si skonto, a, jeste, pa dobro, ali znaš šta je fora, pošalješ poruku i pitaš, buraz, jel to tako, jel si to ti, da, kaže, nisam majke mi, stvarno nije to od tebe, to je moja ideja, isto bila neka u suštini, i to je to, razumiješ, nema tu ljutnje, brate, sad, ali moraš da pitaš, druže, si ti ukrao moju ideju, brate, šta je to, razumeš? Ako kaže nisam, druži, izvini, okej, okay, nema šta mi sad tu, ko deca sad, on je ukrao moju ideju. A i dečko ima više pratioca od mene. Bolje ta ideja, da bolje ljudi da vide tvoju ideju oko njega nego kod mene, manje će ljudi da vide.